Dobrodošli na panel u kome ćemo razgovarati kako da pametno specijalizujemo Srbiju. Čuli smo juče, konstatovano je više puta da nam treba, da su nam potrebne više stope rasta. U 2019. smo imali solidan rast, ali u proseku u prethodnih nekoliko godina ne možemo da kažemo da su to stope rasta koje su nam potrebne da bismo dostigli životni standard kome težimo, jel? I da bismo konvergirali brže ka Evropi. Da bi povećali stope rasta, potrebna nam je veća produktivnost. U nedavnoj studiji Svetske banke Country Economic Memorandumu za Srbiju konstatovano je da je u Srbiji produktivnost na jednom od najnižih nivoa u Evropi. Kako može produktivnost da se unapredi? Pa može da se unapredi tako što ćemo proizvoditi proizvode koji su zasnovani na znanju, tako što ćemo razvijati ekonomiju zasnovanu na znanju. E sad, da li mi tog znanja imamo? Pa dobra vest je da imamo znanje, imamo i privredu, čujemo s vremena na vreme dobre vesti, naročito iz IT sektora, da imamo neku prodaju, jel, milionskih iznosa nekih start-upa. Pričali smo i ranijih godina o inovativnoj privredi koja se razvija, ali ona i dalje nije dominantna privreda i nije ona koja vuče taj rast i koja je u stanju da napravi neki kvantni skok, ali i kvalitativni skok, da ne izvozimo ljude, da ne izvozimo jeftini rad, proizvode koji se proizvode zahvaljujući lokalnom jeftinom radu, već da izvozimo neke proizvode koji su rezultat naše kreativnosti i našeg znanja. E sad, dobra vest je da u nauci toga ima u Srbiji. Molila bih samo jedan slajd koji bih da vam pokažem. Iz režije. Dobra vest je da za naš nivo BDP-a mi imamo rezultate nauke koje smo ovdje izmerili na ovoj vertikalnoj osi brojem relevantnih publikacija na takozvanoj SCI listi koja je međunarodno relevantna, i naš udeo u ukupnim svetskim publikacijama je znatno viši s obzirom na naš GDP per capita, jel, na ovoj dole horizontalnoj osi. Šta to znači? To je dobro, jel? Ali šta to znači? Da ta naučna saznanja, da ti rezultati ostaju negde u etru, oni ostaju objavljeni, jel? Ali se ne valorizuju na tržištu, ne preuzme ih privreda i ne inkorporira u svoje poslovne modele, u svoje proizvode, u svoje usluge koje će prodavati, izvoziti, i gde bismo u stvari mogli da valorizujemo to znanje. Šta je još ovdje interesantno? Da su ovi rezultati postignuti sa relativno niskim ulaganjima u istraživanje i razvoj. Znamo, spomenuto je i to juče, da su naša ukupna ulaganja, jel, na nivou zemlje u istraživanje i razvoj negde 0,8-0,9% BDP-a, a da je neki nivo koji se smatra poželjnim da bi se, jel, da bismo bili konkurentni i da bismo se razvijali na jedan kompetitivan način, negde oko 2% BDP-a, i tome teže, jel, zemlja Evropske unije. E sad, naravno, najveći deo ovog ulaganja su ulaganja javnog sektora. I to je normalno, jel, zato što nauku u svakoj zemlji podržava budžet, jer to su prosto, s jedne strane to je javni interes, s druge strane u pitanju su dugotrajni procesi pokušaja, neuspeha, jel, pa ponekog uspeha, ali u velikoj meri u razvijenim zemljama i privatne kompanije ulažu u R&D. U Srbiji jako malo. Kao što sam rekla, dominantni su u strukturi naše privrede, dominantni su, jel, preduzeća sa prethodnog panela koja se i dalje restrukturiraju, i neka proizvodna preduzeća koja su, jel, i dalje na jednom niskom tehnološkom nivou i koja ne razvijaju svoj biznis model na bazi istraživanja i razvoja. E sad, na nama je danas da popričamo kako sad to znanje koje imamo da nekako
fokusiramo, da se usmerimo i imamo taj okvir strategije pametne specijalizacije koju je Evropska unija ponudila i koja je razvila u 130 regiona. Ona se primenjuje na nivou regiona i čućemo danas kakav je to okvir i kako smo ga mi primenili u Srbiji u jednom dugom procesu koji je trajao posljednje 3 godine. Čućemo malo više o njemu. On je bio jako, jako dinamičan, jako inkluzivan i jako konsultativan i strategija je usvojena prošle nedelje. E sad, mi znamo da je strategija jedna izlizana reč i nećemo pričati o nekim željama i velikim ciljevima, već ćemo danas i tekako pričati o narednim koracima i kako ćemo mi da sprovedemo tu strategiju. Tako da bi ja najpre dala reč Viktoru Nedoviću, pomoćniku ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koji je negde bio spiritus movens ove strategije i zahvaljujući kome mi danas imamo usvojenu strategiju. Vlada je usvojila, ali kažem, ovo je jedna strategija koja je veoma specifična, koja negde vlasništvo nad njom se osjeća u celoj zajednici. Reći ćemo malo ko je sve učestvovao i koje su to stakeholderi, odnosno delovi zajednice, čija je to strategija. Ajde, molim te, Viktore, recite nam prvo koliko smo mi, pošto je ovo evropski okvir, jel? ideja je da se specijalizujemo u nekim evropskim okvirima i da proizvodimo nešto gde smo konkurentni, gde imamo konkurentsku prednost, da to ne bude rasuto na sve strane, nego tamo gde smo dobri i da trgujemo, jel, sa Evropom i svetom. I u nekim oblastima mi to već radimo, odnosno imamo potencijal da radimo, pa recite nam najpre koliko smo mi integrisani u taj evropski prostor kako bismo mogli da se specijalizujemo i da budemo deo tih lanaca vrednosti i također recite nam kako je nešto o nastanku ove strategije. Hvala najlepše, dobar dan svima. Ja bih najpre se zahvalio na ovim lepim rečima, da pozdravim prisutne učesnika ovog panela, ministra Šarčevića i sve ostale važne i bitne naše današnje, kažem, goste i učesnike, nadam se, kasnije u diskusiji. Negde često ističemo ono što je bilo evidentno iz onog slajda, da nam je nauka i sam ministar, da nam je nauka jedan od najkvalitetnijih, najboljih delova čitavog sistema, vuče napred, ali nekako bi trebalo da je malo jače, bolje, intenzivnije povežemo sa privredom, da se to sve što je dobro reflektuje i na ovoj drugoj strani. Učesnici smo evropskih programa za nauku, najveći je Horizont 2020. Pre toga smo bili učesnici okvirnog programa 7. Imamo neki kontinuitet u tome. Sarađujemo, otvaramo nauku, omogućavamo našim istraživačima da ostvare tu saradnju. Negde u Horizontu 2020, koji je tekući program, a da je ovo posljednja godina njegove implementacije, beležimo dosta značajne, bitne i važne rezultate. Ono što bih hteo da istaknem kao neke posebne karakteristike našeg učešća u Horizontu 2020 je da smo, recimo, sa decenom prošle godine naše institucije, pri čemu je prisutna i privreda, i to sa nekih 30% uspjeli da ugovore preko 100 miliona evra za projekte koji jesu realizovani bili, možda su neki završili, neki su u toku i neki su bukvalno na početku. Znači, time je Srbija pokazala snagu, ako mogu tako kažem, s obzirom da smo uspjeli da već tada nadmašimo sumu koju ćemo uplatiti kao država zajedničkom budžetu za realizaciju ovog programa. To jeste jedna dobra karakteristika, na njoj treba dalje da gradimo. Ali ovo što je bitnije za ovaj današnji skup su oblasti gde smo jaki. Gde su ti projekti? Negde se prepoznaju i sa strategijom pametne specijalizacije sada na kraju puta, kada vidimo gde su nam prioriteti, kada uporedimo sa onim gde smo jaki u Horizontu 2020, znači poljoprivreda i hrana je jedna od oblasti gde imamo uspešno 20% u evropskim projektima. ICT je oblast u kojoj ostvarujemo najveće budžete. Možda nismo ponajbolji u procentu dobijenih projekta, ali smo zato izuzetno visoko, čak duplo više, recimo, i više nego 2 puta nego u oblasti hrane po ostvarenim budžetima. Energetika je takođe tu, transport je takođe tu. Znači, neke horizontale koje su takođe povezane sa strategijom pametne specijalizacije. Hoću reći, naučni potencijal je veliki, nije to
samo na bazi onoga što mi vidimo i kažemo, to se reflektuje i na, u međunarodnoj areni. Strategija pametne specijalizacije, nešto o njoj. Možda sad kada smo ukrstili taj naučni potencijal sa privrednim potencijalom, koji, kao što sam rekla, nije u, možda u velikim kompanijama, ali svakako negde jeste u nekoj privredi koja se razvijala proteklih 10 godina, možda negde i na kontrakciji domaće tražnje uspela da se razvije na stranim tržištima i dominantno izvozi. Kada smo ukrstili sa rezultatima u privredi te oblasti nauke, šta smo dobili? Koje su to oblasti gde imamo konkurentsku prednost i gde možemo da se specijalizujemo, da se fokusiramo u narednom periodu da bi napravili neki kvantni skok juče na jednom od glavnih panela bilo rečeno da, od strane naše koleginice, da jedna strategija koja je nedavno usvojena od strane vlade nema podatke, brojke, empiriju, zasnovanost na podacima iza sebe. Ova strategija je sušta suprotnost tome. Odnosno, ovdje se od starta krenulo sa utvrđivanjem gdje smo to jaki na brazi brojki, pa smo kasnije radili fine tuning i pokušavali da dođemo do oblasti. Znači, na pitanje koje su to oblasti koje su iskazale kao one koje su najdominantnije u ovom smislu, imamo hranu i poljoprivredu, odnosno hrana za budućnost, naziv samog prioriteta, imamo kreativne industrije, imamo ICT pre svega u oblasti softvera i imamo materijali i procese budućnosti, mašine, sa pogledom na industriju 4.0, što je light motiv ovogodišnjeg foruma. Ono što je važno i što je također izuzetno bitna crta, negdje bilo i deo pitanja vašeg, je da odziv privrede. Kako ste postigli odziv privrede, s obzirom da znamo svi da, i kad je, da je vrlo često kad je neka firma uspješna, više voli da ne bude primećena mnogo. I drugo, veliko je nepoverenje u namere vlade da će se neka strategija stvarno isprovesti. Moram da priznam da je postojala rezerva i strah kad smo ulazili u proces. Prvo, priroda nema ni mnogo vremena da sedi na sesijama, da diskute sa nama. Negdje izgubila možda i povjerenje kroz neke ranije procese sličnog tipa. Međutim, ono što krasi ovaj postupak, proces je činjenica da postoji jedan potpuno otvoren, inkluzivan pristup, otvoren dijalog, rekli ste malo prije dinamičan, gdje se sve dogovara sa kolegama iz privrede i gdje se međusobno stiče povjerenje. Mi smo uspjeli da u onom ključnom segmentu procesa koji se zove javno-privatni dijalog ili proces preduzetničkog otkrivanja, ako prevedemo engleske reči, da na svakoj radionici okupljanju vezano za taj proces, a prolazili smo i kroz SWOT analizu i kroz zajedničku viziju i kroz definisanje mera, imamo prisustvo privrede preko 50%. Ono što je bilo važno je sticanje međusobnog povjerenja tokom puta, ali ono što je također bilo važno je da je sve ono što je na nivou ključnog tima koji je radio strategiju još jednom provjereno kroz dijalog sa njima. Znači, svaka odluka je išla od ozgo na dole da još jednom bude potvrđena, da bi se reflektovalo ono što... Možda htjela bih da dodam, da li je možda malo doprinjela i činjenica da ste vi primjenjivali evropsku metodologiju, odnosno metodologiju koju će posle da potvrdi, odnosno da li njenu dosljednu primjenu će kasnije da potvrdi institut Evropske komisije koji je nadležan za pružanje podrške, stručne podrške za ovakve strategije. To je druga paralelna stvar, drugi par rukava. Znači, Evropska komisija je izuzetno ponosna na metodologiju koju je donela radi razvijanja ove strategije. Da bi podigla u stvari konkurentnost privrede Evropske unije. Tako da imali smo uz ovaj kontinuitet komunikacije sa privredom, imali smo kontinuitet komunikacije sa Evropskom komisijom. Sve ono što je urađeno u sklopu ovog procesa je provjereno, čekirano i sa kolegama iz Evropske komisije. Svaki korak je zapravo i to je bila izuzetno dinamična komunikacija koja je išla na nedeljno nivo. Samo nešto, Jelena je htjela nešto da doda na temu saradnje privrede. Dobar dan svima. Jelena Begović, ja sam bila jedna od koordinatora ovog čitavog procesa vezano za hranu za budućnost, odnosno za poljoprivredu i proizvodnju hrane. Ono što sam htjela da dodam jeste da
kako ostvariti kontakt s privredom i stvarno da imaju poverenja da se pojave na neke tri radionice, da odvoje ceo svoj dan koji im je ključan možda za neki poslovni proces i da dođu i da priča o strategiji. Prva reakcija, naravno, čim pomenete strategiju, oni kažu, nema veze to sa nama, vi ćete ovako onako napisati neku strategiju i stvari koje su bitne državi bit će unutra, a ono što mi mislimo treba da uđe u strategiju, na kraju nikada ne uđe. Mi smo primenili jednu specifičnu metodologiju, to je pre uopšte početka čitavog procesa. Koordinatori su se obratili kompanijama, otišli zaista u te kompanije, proveli u svakoj kompaniji 3-4 sata u komunikaciji sa uglavnom direktorima ili, ajde da kažem, top managementom njihovoj kompanije. I ono što je bilo njima interesantno jeste, tu nisu došli ljudi iz, ajde da kažem, ekonomske sfere, tu su došli ljudi koji su u suštini naučnici. Da li su direktori instituta, da li su dugo u nekim inovacionim centrima. I to je njima bilo interesantno. I nekako se tu napravio jedan most poverenja i sve kompanije sa kojima smo obavili intervju, a to je zaista stotine intervjua, to su kompanije koje su učestvovali u procesu od početka do kraja. Pri tome imali smo tri radionice, između toga jako puno komunikacije sa njima, jako puno intervencije, jako puno kratkih rokova. Ja sam bila zaista jako prijatno iznenađena njihovom reakcijom i inkluzivnošću u ceo čitav proces. To se jako dobro zvuči, o tome ćemo još da pričamo. Viktore, jeste te još nešto da... Još jednom oko tog istog procesa, šta se dešava ovog trenutka? Da pređemo na sadržaj. O sadržaju, ali da samo završimo. Šta se dešava ovog trenutka? Strategija je doneta prošle nedelje na vladi. Jedna od mera, vraćam se kasnije i na ostale mere, ali jedna od mera je kontinuitet ovog procesa javno-privatnog dijaloga. Znači, ovo nije papir, slovo na papiru koje će se odložiti negdje na stolu. Ovo je nešto što će trajati i što je unapred dogovoreno. Tokom sprovođenja biće sve vreme komunikacije. I priroda se javlja, pita kada će biti sljedeća sesija. Eto, to je također jedna od karakteristika. Da, pričat ćemo posle još koji su bili efekti tog povezivanja tokom izrade strategije koji su važni i za dalje. Sada imamo ovde sa nama direktora inovacionog fonda koji ima već jedno solidno iskustvo. Sam fond ima solidno iskustvo dodeljivanja grantova početnicima u biznisu, ali i u inovativnom biznisu, odnosno grantova za razvoj inovativnih ideja, inovacija, jel? I Ivane, kako ti sad iz ugla ovog prethodnog iskustva od kad posluje fond od 2012. onda je bio jedan prekid, ali već jedno 4 godine u kontinuitetu, se objavljaju pozivi, prijavljaju se male firme i gde su one sada, da li su u ovim oblastima, da li ima smisla sada da se specijalizuje, šta smo naučili iz dosadašnjeg iskustva? Hvala Jasna na prilici da učestvujem u ovom panelu. Dobar dan svima. Ja bih samo, pošto vidim naravno neka poznata lica, ali vidim i neka nepoznata, pa vrlo kratko šta je zapravo fond za inovacionu delatnost, šta on radi. Očigledno, pošto je u pitanju fond, tu jeste nekakav novac, međutim, odakle taj novac dolazi i kome taj novac ide, zašto ide i na koji način. Mislim da je to jako važno za sam početak razjasniti. Dakle, mi smo javna organizacija pod kapom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Kao što je Jasna rekla, ne tako davno smo počeli sa radom i jedna smo od najmlađih organizacija ovog tipa u Evropi. Dakle, 2011. na 12. je zapravo fond počeo da radi novcem koji je dobio od Evropske unije. Svetska banka je tu uspostavila nekakve mehanizme i prva stvar koju je fond uradio je zapravo kroz dva programa pomogao privatni sektor, i to privatni sektor mikro i malih, hajde i srednjih preduzeća. I sad prvi put ministarstvo koje je nadležno za nauku odjednom daje nekakav novac koji jeste istina došao iz evropskih sredstava, iz evropskih fondova, daje novac privatnim preduzećima. I sad to je onako jedna prva prekretnica. I tada je naravno jedan program bio program ranog razvoja, to je program za početnike, dakle, start-up preduzeća, kako ih nazivamo, a drugi program sufinansiranja inovacija za, recimo, već etablirana mikro, mala i srednja preduzeća koja
mogu da ponude određeni projekat koji je inovativnog karaktera. Dakle, inovativni karakter sa jedne strane znači da mora da postoji određena dodata vrednost kada je u pitanju intelektualna svojina, bez obzira na to da li se ona štiti ili ne, a sa druge strane da bude vrlo tržišno prepoznato, odnosno da ima potencijal da ono što to preduzeće radi sutra bude nekakav proizvod, usluga, tehnologija, ajde recimo proizvod u širem smislu na tržištu. I to je ono što smo počeli da radimo i kao što je Jasna rekla, nakon te prvobitne injekcije sredstava od 13. godine do 16. na 17. jedan onako zastoj, nažalost, da bi tek od 16. odnosno 17. godine veće sredstva pre svega iz budžeta Republike Srbije kroz Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja počela da dolaze u fond i od 17. do 20. godine, dakle, ta sredstva su drastično uvećena. Mi sada govorimo o nekih 10 miliona iz budžeta, plus tu su sredstva Evropske unije koje nastavljaju da dolaze. Portfolio se proširio, dakle, sada je tu i program saradnje nauke i privrede. Dakle, sve vreme se govorilo o tome da postoji nepoverenje između male privrede i naučno-istraživačkog sektora. Međutim, u ovom periodu između 12. i 14. Veliki broj prijava, do sada smo imali oko 1500 prijava ukupno, oko 33 ili 34% svih tih prijava, dakle imate nekakve start-upove, jel, imate početnike, ali otprilike u trećini tih prijava imate naučno-istraživačku zajednicu prisutnu u nekakvom obliku. Dakle, tu se pojavljuju neki profesori, pojavljuju se neki istraživači, čak se pojavljuju institucije. I otuda novi program saradnje nauke i privrede gde se sredstva daju za zajedničke projekte privatnih preduzeća i naučno-istraživačke ustanove i to se pokazalo kao jedan izuzetno dobar program. I kasnije ću malo pričati i o rezultatima, ali da se vratim na prvi deo pitanja vezan za pametnu specijalizaciju. Dakle, činjenica jeste da smo mi kao organizacija koja već neko vreme radi zapravo sve svoje rezultate i po pitanju prijava i po pitanju onih projekata koji su dobili našu podršku. Dakle, sve to ušlo u sam proces preduzetničkog otkrivanja i ono što mogu da vam kažem, dakle, od tih 1500 prijava, otprilike 12 do 13% prijavljenih projekata je dobilo finansiranje i ako se raspodela po sektorima pogleda, mi smo naravno imali prilično rezolutniju raspodelu po sektorima, jer nam je to bilo važno i zbog procesa evaluacije. Naš proces evaluacije inače je potpuno odvojen od samog fonda. To rade u dva koraka eksperti koji imaju veliko međunarodno iskustvo i ono što je potpuno zanimljivo i po prvi put na našim prostorima, gde nisu naučnici, samo naučnici, ocenjivali te projekte, jesu u prvoj fazi. Ali ono što je bila druga faza, investiciona komisija. Dakle, to su ljudi koji su stručni za i tržište rizičnog kapitala, i finansiranje inovacionih projekata, i ljudi koji imaju iskustva u takozvanom go-to-market segmentu, dakle, kako izneti na tržište nešto što je potpuno novo, ili delimično novo, inovativno. I otprilike oko 25 do 27%, to jesu informaciono-komunikacione tehnologije. Otprilike isti taj procenat za oblast razvoja novih programskih paketa i aplikacija, jel, otuda i kreativne industrije. Zatim rezolucija raznih inženjerskih disciplina koje, kao što rekoh, podeli smo na elektromašinsku, itd., otprilike po 10%. Naravno, prerada hrane i poljoprivreda, kako smo nazvali taj segment, je takođe oko 20% zastupljena. I sada kada pogledate samu pametnu specijalizaciju, odnosno strategiju, dakle, ova četiri osnovna sektora, zaista sve ono što je kod nas dolazilo, a imali smo jedan potpuno horizontalan pristup, ja i dalje verujem da su inovacije zaista nešto što ne bi trebalo ograničavati u bilo kom pogledu.
i kao jedan od mehanizama daljeg praćenja, pošto je i profesor Nedović rekao kako je proces zaista konstantan, mi naravno poziv koji upravo raspisujemo, odnosno biće raspisan početkom aprila, vrlo ćemo voditi računa o prioritetnim oblastima, jer na kraju krajeva to se zaista poklapa sa onim što smo radili i do sada, ali ćemo ostaviti jedan manji procenat mogućnosti da se prijavljuju iz nekakvih drugih sektora ukoliko se ne prepoznaju prioritetnim, tako da i to može biti jedna povratna sprega ili jedan kontrolni mehanizam u procesu narednog otkrivanja, dakle možda za nekih 5 ili možda čak i neke 2 godine možda izađe i nekakva nova, jer jeli prosto govorimo o inovacijama, dakle tako dinamično je, tako je i raste vrlo brzo. I ovo, hvala Ivane, da. I ovo jeste jedan fleksibilan okvir, evo da se nadoveže, metodološki, izuzetno, koji dozvoljava da tokom nastavka dijaloga se iznedre i neke nove oblasti, što da ne. Apsolutno. Hvala. Ja bi sada zamolila Jelenu Begović, koja vodi Institut za molekularnu genetiku i genetski inženjering, da nam kaže koliko kao jedan centar naučne izvrsnosti ste vi integrisani u neke svetske tokove, u neki evropski naučni istraživački prostor, a koliko u srpski, i koliko ste integrisani u saradnju sa privredom. Kakvo je vaše iskustvo tu i kakvo je iskustvo u saradnju sa velikim kompanijama? Mi smo ovdje pričali o startupima kao nekoj fleksibilnoj formi gde inovacije obično nastaju i razvijaju se, ali iskustvo je da velike kompanije to koriste da kasnije inkorporiraju u svoj biznis model te nove ideje, i one su te koje u stvari uspeju na kraju u najvećoj meri da valorizuju inovacije. Hvala, Jasna. Pa, što se tiče nauke, ne samo u našem institutu i u našoj zemlji, mi imamo relativno dobru nauku. Doduše, imamo i neke mitove da smo u nekim oblastima izvanredni, a kada se malo upotrebe statistički podaci i kada se traže dokazi, baš to ne ispadne tako. Druga jedna bitna jako stvar, a to je da se mi živimo u 21. veku u kome se u suštini koncept znanja potpuno promenio. I to je nešto što smo mi kao institut zaista prepoznali, a to je znanje koje više ne ostaje u knjigama i u glavama eksperata i tu ostaje per se. Ovo je znanje koje zahteva, odnosno dobija upotrebnu vrednost. Juče su bili jako lepa poređenja šta su podaci, pa podaci su, ne znam, nafta, podaci su kiseonik. Ja sam negde pročitala, jako je lepa definicija, znanje koje je sada prebačeno u mreže, postaje u stvari energija. Ta energija ima vrednost i znanje mora, po mom mišljenju naravno, treba ga materializovati. Uvek treba ostaviti ideo da bude potpuno slobodan i možda jednog dana će trebati, ali ovo znanje koje mi generišemo je zaista primenljivo. Mi smo i jesmo specifičan institut. Osnovani smo pre 30 godina sa vizijom da će jednog dana molekularna genetika biti budućnost. Naravno, to se stigli smo u budućnost, već odavno smo stigli u budućnost. I sada, naravno, mnoge zemlje su to prepoznale. Nisu prepoznale pre nas, ali, kako vam kažem, voz jako brzo ide. Jeste, juče su rekli, danas količina podataka, jedna određena količina podataka da je downloadujete u bilo koji sad od ovih gadžeta, treba vam 3 sata, vrlo brzo će trebati 3 sekunde. To je brzina kojom se razvija i tehnologija, i ICT, i na kraju krajeva druge oblasti, i to moramo nekako da stižemo. Vozovi sve brže i brže prolaze. I mi jesmo to prepoznali. Znači, u nauci u određenim oblastima smo jako dobri. Dobri smo na evropskom nivou, bit ću objektivna, ne na svetskom nivou, ali na evropskom nivou već mislim da je dobar pokazatelj u određenim oblastima, i to su negde, odlučili smo da nam bude strateška orijentacija. Ja volim da
imam nekako strateške neke ciljeve. To jeste, jedna od njih jeste biotehnologija i mi smo jako dobri, iako opet to je neki opšti mit biomedicina. Imamo dobre istraživanja, ali mi smo recimo najbolji u mikrobiologiji, mikroorganizmi i biotehnologija. I tu smo prepoznati zaista i od evropske industrije, sada kad je reč o saradnji sa industrijom, i to od, mogu da kažem, velike evropske industrije i jedne velike holandske kompanije sa kojom već evo 14 godina imamo saradnju u smislu da smo mi njima eksterni R&D. I oni su prepoznali, iako se radi o ogromnoj kompaniji, da im se ne isplati da u okviru svoje kompanije troše resurse da imaju svoj istraživačko-razvojni deo, nego da mogu za isti taj novac da angažuju nekoliko laboratorija po čitavom svetu koje jednostavno ugovorno rešavaju njihove probleme. I ono što je interesantno jeste su nas prvo iz Evrope prepoznali, a te kasnije u poslednje vreme kako se menja zaista ekosistem i u Srbiji u pozitivnom smislu, ne samo recimo priča sa inovacionim fondom koje je uvek negde meni svetao primer kako zaista stvari mogu da funkcionišu kod nas na najbolji način. Tu je, da kažem, i uticaj države, menja se način kako se finansira nauka, ima dobrih pokušaja. Ja mislim da treba budemo brži, mislim da treba budemo agilniji, zato što se ova 3 sata su se već pretvaraju u 3 sekunde i ne možemo da čekamo. S druge strane, ono što bih volela da naglasim jeste da nakon ovog čitavog procesa u komunikaciji sa privredom i sa akademijom, ja sam živela u predubeđenju da privreda nije spremna, a da akademija je apsolutno spremna, samo čekaju taj znak da sarađuju s privredom, međutim nije tako. I to moramo priznamo sebi, znači akademija nije toliko spremna. I tu nam trebaju ozbiljni mehanizmi i mislim da je tu uloga i države jako bitna, da se nekako, sad ne znam koji je to mehanizam, da ne bude neka vrsta pritiska, ali mislim da je to nešto o čemu treba da pričamo i što treba da se reši. Mora da postoji mnogo bolja motivacija i univerziteta i instituta, i neka vrsta obaveze da zaista treba se nađe privredi. Imamo stručnjake, imamo potrebu definitivno, ali zašto da se čak i neke naše kompanije obraćaju nekim stranim sad R&D-evima, zašto ove resurse koje ovde imamo ne iskoristiti na bolji način, i tu treba neki model, mislim da čak i treba bude specifičan za Srbiju, ne copy-paste nekih drugih zemalja. Eto. Hvala. Aha, Viktor. Možda samo rečenica na sve ovo što je Jelena rekla. Pa jedna od mera strategije je zapravo promjena mindseta. Imamo prirodu kojoj treba podrška, imamo akademiju koja može da je podrži, ali imamo i neka... mehanizme, intervencije da se to malo ubrze. Zastarela način razmišljanja, jednu vrstu zatvorenosti nekih institucija, i upravo je jedna od mera usmjerena i ka naučnicima da jednostavno kroz dodatne treninge, razgovor, edukaciju dođemo i do ovog. Hvala. Čuli smo juče na panelu o brzo rastućim kompanijama da postoji i nepoverenje prema nečemu što je domaće. Tako da je verovatno da postoji i nepoverenje prema R&D-u koji je domaći, a u Evropi to ne postoji. Da, pa prosto nevjerojatno jedna holandska firma, znači ako Holandiju nešto razlikuje od ostatka sveta, to je da su da im je u stvari zemlja nikakva, kvalitet zemlje nikakve, a po glavi stanovnika najveće na svetu. Samo razlika, ali samo pod znacima navoda, jeste u tehnologiji. Znači, njihovi instituti su apsolutno inkorporisani i tu su na usluzi privredi. Ja bih strašno volela da se to desi ovde. I onda su oni prepoznali naš institut, a naše kompanije ovde jednostavno bi radije nešto iz inostranstva, a ne domaće. Ne mogu kažem, na dobrom smo putu, stvari se menjaju kroz inovacioni fond, kroz ovu strategiju. Ja zaista duboko verujem da ćemo da... makar neke, da, ali ja bih volao zbiljnije korake napravimo. Još samo jedna jedina rečenica vezano za našu nauku i njenu prepoznatljivost. Mi imamo ovde među nama i direktora instituta koji ne da je prepoznat na evropskom, nego na svetskom nivou, i apsolutni pobednik u Horizontu 2020, ne u Srbiji, nego u čitavoj jugoistočnoj Evropi. To je bio Sens institut i drago mi je da je on. I spomenula ga juče u svom izlaganju koji pričali smo o Horizontu, pa evo da pomenemo i tu. Marija Gabriel, jeste. A mislim da je spomenula i pametnu specijalizaciju. Jeste.
Hvala. E sad, da ne bi samo pričali iz ove strane javnih politika i javnog istraživačkog sektora, mi ovdje imamo i dve uspešne, male, ali veoma uspešne firme koje su uspjele da se razviju na bazi znanja. Oni su dobri primjeri privrede zasnovane na znanju i još je dobro što su u ovim oblastima koje su prepoznate kao oblasti u kojima imamo konkurentske prednosti u Srbiji. Nisu iz oblasti IT-a, mislim da je IT već dosta zastupljen na ovom forumu i svi znamo koje su mogućnosti komunikacija i promjene biznis modela uz pomoć digitalizacije i verujem da ove firme to sve primenjuju. Ali mi imamo ovdje dve firme, jedna iz oblasti, ajde da kažem, pametnih uređaja, a druga iz oblasti hrane za budućnost, jel, pametne hrane. Ajde prvo da damo reč Vladanu, koji je potekao iz akademskog sektora, predavao na jednom od najtežih predmeta na elektrotehničkom fakultetu, kod čuvenog Caje, jel? I tako je. Ajde da ne nastavljam ja, kako je došlo do toga da ste se našli u biznisu i kakav je to biznis? Hvala lepo, želio bih da pozdravim sve prisutne i da kažem da mi je zaista veliko zadovoljstvo da imam priliku da pričam na temu pametne specijalizacije. Mi u Meter&Control, dakle ja dolazim, duboko verujem u to, živimo svaki dan sa tim i kao što ste rekli, a možda će biti malo i neskromno, ja bih se usudio da kažem da je to nama u našem genetskom kodu. Imamo ovdje i genetiku blizu. Evo samo da se osvrnem u par rečenica kako to izgleda na našem primjeru. Jeste. Pa to je krenulo, Boga mi, tamo sredinom 80-ih, sada ima tome već 35 godina. Naš profesor Slavoljub Caja Marjanović, nažalost pokojni je sada, on je krenuo da se bavi istraživanjima komunikacije kroz niskonaponsku mrežu u svrhu daljinskog čitanja brojila električne energije i upravljanja potrošnjom. Dakle, prenos signala kroz energetsku mrežu u komunikacione svrhe i u svrhu upravljanja energijom. Ja sam se tome priključio odmah po diplomiranju početkom 97. i mi smo zaista verovali da taj projekat i da ta ideja ima perspektivu. Ja sećam se da kad god bi unapredili nešto u dizajnu i jedan cent negde uštedili, mi smo to odmah množili puta milion komada, verujući da ćemo jednog dana prodati milion nekih jedinica, bilo brojila električne energije, nekih komunikacionih uređaja. Dosta godina je od toga prošlo, ali tu smo, Boga mi. Pa može se reći da smo na kraju i uspeli. Ono što bih hteo da apostrofiram je da zaista morate verovati u svoju ideju, šta god to bilo, da biste uspeli, da siguran sam da bez toga nema uspeha. To jeste potrebno, ali nije i dovoljno. Recite da malo konkretnije, pošto znamo, evo, na vašem primjeru, koliko je dugo u stvari potrebno da nešto od ideje stigne do tržišta, to ste nam rekli. Pa, ako krenemo tih 80, jeste, to je trajalo dugo. Ali znamo svi da je potrebno do tih miliona prodaje. Ono pored ideje, entuzijazma i verovanja, treba i nešto malo para. E, tu dolazim u 2008. godinu. Rudna grupa je prepoznala potencijal tog projekta. Verovala je u to u šta i mi verujemo, poklonila je veru tome, Boga mi poklonili malo para i onda je nastao Meter&Control na temelju te investicije i na bazi znanja koje smo mi na univerzitetu imali. I tada smo mi krenuli i prešli smo iz jednog miljeja i jedne sredine koja je naučna univerzitetska na jedno polje koje nama baš i nije bilo tako poznato. Dakle, došli smo na tržište, došli smo negde gde i nismo na svom terenu. Brzo smo to shvatili i onda smo gledali da angažujemo najbolje ljude za ono što mi ne znamo. Mi smo naredne dve godine uredno trošili pare Rudnapa, razvijajući proizvod za tržište. Kad smo krenuli, mi smo zapravo shvatili da ništa i nemamo te 2008. osim dosta znanja, dosta iskustva, ali u jednom drugom kontekstu, shvatili smo da od
onog dokazivanja koncepta i do, od prototipova, od laboratorije, pa do proizvoda koji je spreman za tržište, put je fantastično dugačak. Razne ograničenja o kojima mi nismo razmišljali dok smo se bavili samo naukom i dokazivanjem ideje i koncepta, uzeli smo obzir, tako da smo dve godine se bavili isključivo samo razvojem, trošili smo pare i onda smo negde stidljivo početkom 2010. godine, kad smo došli do prvih sertifikovanih proizvoda, počeli da nastupamo na tržištu. Ono što je interesantno, naša prva faktura je bila u evrima, mi smo prvi posao ugovorili u inostranstvu i dan danas gledamo da razvijamo inostrana tržišta. Jeste nama Srbija primarno i matično tržište, ali da bismo se razvijali kako planiramo i kakve su nam ideje, mi moramo da izađemo izvan okvira naše zemlje i danas je to nekih 50%, zadnjih nekoliko godina je 50% izvoz, 50% je tržište Srbije. Došli smo do nekih 80 zaposlenih, prošlu godinu smo završili sa 6 miliona evra prihoda, oko 1,1 milion ne bi dao, oko 900.000 dobiti. Ne možemo da budemo s tim nezadovoljni, ali iskreno nismo ni prezadovoljni, pošto su uvek naše očekivanja veća, sigurni smo da će nam ova godina biti bolja nego prethodna. I mi smo sad već malo izašli smo iz pelena, stali smo na svoje noge i možemo da finansiramo razvoj. Inače, bez razvoja... Koliko imate novih proizvoda svake godine? Pa svake godine imamo po nekoliko. Bez razvoja i bez inovacija, ja sam sasvim siguran, jednu godinu bismo nekako poživjeli na nekoj inerciji, drugu bismo možda i završili, treću sasvim sigurno ne bismo sačekali. Tako da, u srži našeg poslovanja su zapravo inovacije, razvoj i u ciframa to znači neki 10 do 12% naših prihoda mi vraćamo u razvoj i zaista verujemo da je to neophodno da bismo mogli da se razvijamo. Nama je to sada, želi bismo mi više, ali prosto nemamo ni mi neograničeno resursa. Hteo sam još samo dodam par rečenica da mi i možemo nekako sad sami, da već smo stasali, ali mislim da naročito onima koji kreću je jako teško da dođu do prvih tržišta, do prvih proizvoda, do prvih samostalnih prihoda i tu prosto mora da, sistem mora da pomogne. Ali izgleda da im je lakše da dođe do stranih tržišta nego do domaćih. Pa često jeste. Mi u zemlji imamo sjajne ideje, imamo fantastične ljude koji sigurno to mogu da iznedre, ali prosto treba im vetar u leđa bar na početku. Ono što smo svedoci, što ja primećujem, verujem i svi ostali, je da start-up zajednica nam je jako napredovala zadnjih godina, naučno-tehnološki parkovi se razvijaju, to je nešto čemu treba posvetiti pažnju. Inovacioni fond jača svoje kapacitete i mislim da su to neki stubovi koji posebno treba da doprinesu da ova pametna specijalizacija uzme zamaha i doživi zaista u praksi i punu primjenu. Hvala, pitaću vas posle šta može još konkretno iz vaše perspektive da bude urađeno. A sada bih isto pitanje postavila, odnosno dala reč Mariji Tomić, koja dolazi iz jedne slične firme, ali u oblasti hrane. Tako je. I kada sam zvala direktora i osnivača kompanije, on je rekao: pa ne, zašto bi ja govorio kao osnivač, ja imam ceo tim, imam mlađih i drago mi je da je to u stvari i odraz jedne nove poslovne kulture možda. Da ne mora uvek da govori gazda kompanije, nego da i da u stvari ne razmišljamo na takav način. Tako je. Kažite, Marija, šta za vas znači razvoj biznisa zasnovan na znanju i inovacijama? Prvo bih žela da vam se zahvalim na pozivu, vama lično, a onda i svom direktoru koji je ustupio mesto meni ovde. Što se tiče desinga, ja nisam sigurna koliko publika ovde zna o desingu, jer desing je orijentisan na... Možda su čuli da je dobio nagradu za najinovativniju kompaniju prošle godine u 2019. godini od Srpske asocijacije menadžera. Tako je.
Desing je kompanija koja je orijentisana na B2B poslovanje. Nismo poznati u retailu, tako da kažem, nisam sigurna koliko znate za nas. Desing se prevashodno bazira svoje poslovanje na razvoju I inovacijama. Poslujemo sa industrijom sladoleda, sa konditorskom industrijom I pekarstvom. Izvozimo naše proizvode trenutno u 25 zemalja. I kao što sam rekla, razvoj je nešto što nas pokreće I u čemu smo definitivno jako dobri, zato smo I dobili takvu nagradu. Naša laboratorija se nalazi u naučno-tehnološkom parku, tako da je to jedno mesto koje definitivno pokreće I nas da idemo kroz inovacije I razvoj. To je fenomenalno mesto koje spaja sinergiju I znanja I mladih I kreativnih ljudi. A kako ste našli sredstva da ulažete u razvoj? Znamo svi da su to skupa ulaganja, da traje do materializacije. Uglavnom, kod nas je to kroz reinvestiranje, kroz kredite I subvencionisane kredite. Tako da to je način na koji smo mi dolazili do razvoja. Ste se obraćali fondu za inovacijonu delatnost? Jesmo, da. I u dva navrata I trenutno sada radimo na jednom projektu sa TMF-om, a radi se o projektu koji se bazira na istraživanju probiotika I prebiotika u prehrambenoj industriji. Hvala. Moram da vas pitam, dok smo još na ovoj strani privrede I Vladana I Mariju, kako zadržavate ljude, odnosno kako privlačite talentovane ljude? Mi ne možemo da imamo biznis model zasnovan na znanju bez najboljih stručnjaka, a pričamo već I bilo je reči na dosadašnjim panelima o odlasku ljudi iz Srbije, o odlasku visokoobrazovanih. Šta vi radite po tom pitanju? Ko će prvi? Kako vi to vidite? Hoćete ja? Što se tiče, prvo ću reći o zapošljavanju. Desing talente traži preko uglavnom fakulteta, Univerziteta u Beogradu, Poljoprivrednog fakulteta I TMF-a. Takođe imamo lepu saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. I studenti dolaze kod nas u prvo vreme na tromesečnu praksu, to je plaćena praksa. I za to vreme oni prolaze kroz svaki segment poslovanja. Od razvoja, proizvodnje, prodaje, nabavke. Zatim sledi naravno neko part-time zapošljavanje I ukoliko prepoznamo potencijal, taj neko će ostati sa nama u timu. Kako sprečavamo takozvani odliv mozgova, to radimo na taj način što I naše zaposlene u firmi edukujemo, oni imaju stalne treninge, usavršavanja I samim tim motivisani su da ostanu u kompaniji. Takođe, prošle godine, 2019. ušli smo u vesting program. Da budem jasnija, vesting program znači da jedan deo kapitala vlasnika se odlazi, tako reći, najtalentovanijima, najboljima u firmi, a oni moraju da ispune određene ciljeve. Tako da mislim da je to čak I jedinstven primer ovde kod nas u zemlji. Jako interesantno I to je dokaz jedne nove biznis kulture. Vladane? Pa ja bih kratko rekao, nažalost, teško dolazimo do kadrova. Za nekoga na sreću, za državu, verovatno na sreću, za nas teško. Nama je fokus na elektronici, na hardveru, na razvoju softvera I znate da je danas kod nas to jako popularno. Posla dosta ima I zaista je teško doći do novih ljudi. Mi imamo saradnju dobru sa fakultetom, nudimo praksu studentima takođe. Gledamo da zaista svako kod nas zadržimo na sve moguće načine. Ono što svakako verujemo da je naša prednost su interesantni projekti na kojima radimo sa rezultatima koji su vrlo vidljivi, vrlo opipljivi. Na kraju tu je uvek I ono pitanje onih higijenskih uslova, kako ih zovu, dakle plate. Gledamo da budemo koliko je moguće u našim uslovima konkurentni. Dakle, jednom rečju, teško, borimo se. Hvala. Ja bih sada zamolila Viktora da nam kaže malo konkretnije šta će biti urađeno
usvojena je strategija prije neki dan. Koji je prvi korak i koje mere su predviđene, konkretne, da bi se realizovala ova strategija i da bismo učinili neki značajni pomak u razvoju privrede, u segmentu privrede zasnovane na znanju. Hvala Jasna. Ja, ako sam samo jednu malu opasku vezano za ovo što je Marija malo pripričala, a opet ima jako veze sa svim ovim. A i Viktor je iz oblasti pametne specijalizacije, zato što predaje na poljoprivrednom fakultetu. Kao profesor poljoprivrednog fakulteta. Stručnjak za pivo, da. Mislim da u slučaju desin kompanije zaista jeste novi model i način poslovanja i zaista se desila ta promjena u glavama ljudi, pogotovo ovi koji rade tamo. I Jelena i ja smo imali tu mogućnost da lepu priliku da u petak prošli budemo gosti jednog okrugog stola za jedno 60, 70, 80 studenata, to je više ne znam tako. Tako je, sa poljoprivrednog fakulteta i TMF-a. I TMF-a koji je organizovao Desing, gde zapravo studenti čuju nešto o čemu nemaju prilike da čuju na fakultetima, nažalost, još uvek. Čuju neke apsolutno nove informacije, neke svetske trendove, dobiju neki novi fundus znanja i polako se zainteresuju za to šta recimo u ovom slučaju Desing kompanija radi i polako uspostavljaju i komunikaciju i kontakt sa njima. Mislim da je jako dobro osmišljeno i sa aspekta Desinga. Moram nešto da pitam sad kad smo u toj oblasti hrane. Da li naše velike prehrambene kompanije, naša industrija, da li oni prate te svetske trendove? Ja bih voljela da izbjegnem ovo pitanje, da ne odgovorim, jer u suštini ne prate. Prate, ali potrebno je mnogo vremena da se vrate na taj neki trend od pre par godina. Znate, trendovi u prehrambenoj industriji se menjaju konstantno. Svake godine izađe po jedan, dva ili tri nova trenda i ono što je bilo trend 2019. godine više nije trend, nego mora da bude neki mainstream. Tako da, doduše i teško je pratiti trendove. Ali da se vratim samo na ovo što je profesor Viktor Nedović rekao, da, u petak smo organizovali u Naučno-tehnološkom parku panel sa studentima i tema jeste bila hrana za budućnost. Tako da je to bio nekako... Bilo je to prvi put da studenti imaju priliku uopšte da čuju o pametnoj specijalizaciji iz Srbije, da čuju o trendovima u prehrambenoj industriji, da čuju i reč Jelene Begović i Viktora Nedovića koji su bili naši gosti i koji su nam pomogli da ostvarimo našu ideju. Hvala. E sad, od Viktora to treba... To je sad link ka tome, implementacija je već krenula u četvrtak smo usvojeni, znači, u četvrtak je usvojena strategija na vladi, u petak smo... Tako je, nismo časili časa, pokrenuli smo se odmah u petak. Tako je. Okay. U samoj strategiji imamo definisane specifične ciljeve koji su orijentisani u jednom delu ka nauci, u drugom delu ka privredi, u trećem delu ka obrazovanju, u četvrtom delu ka poslovanju kompanija i u petom delu ka internacionalizaciji kompanija. I tu za svaki specifični cilj, bilo da je usmjerenost nauke ka prioritetima 4S, bilo da je unapređenje rada privrede kroz podršku, kroz istraživački sektor u ovim domenima, bilo da je obrazovanje koje ide ka inovativnosti ili preduzetništvu, bilo da je digitalizacija i optimizacija procedura da bi se unapredilo poslovanje kompanija, bilo da je otvaranje jednog novog tržišta za kompanije, svaki od tih specifičnih ciljeva ima određen broj konkretnih i jako konkretnih mera. I sa konkretnim budžetom? Sa konkretnim budžetom. S tim što određen broj, najveći broj mera je posticajnog tipa, znači potrebne su financije i tu su budžeti već opredeljeni za to. Ali videli smo da je dosta potrebna i komunikacija i edukacija. Imamo i posebne, imamo i regulatorne mere, imamo informativnog tipa, obrazovnog tipa mere. Tako da rekli smo da moramo da radimo na promjeni načina razmišljanja i tu imamo mere. Rekli smo da moramo da nastavimo proces i da nam je to ne samo želja, nego negde i početna ideja javno-privatnog dijaloga i to je mera. Ali imamo jako konkretne mere posticajnog tipa. Mogu da kažem slobodno, najveći deo njih ide
kroz programe fonda za inovacijnu delatnost, jedan deo mera ide kroz programe fonda za nauku, jedan deo mera podržava Ministarstvo poljoprivrede, jedan deo mera podržava Ministarstvo kulture, jedan deo mera Ministarstvo privrede, jedan deo mera Republičke trije za javne politike. To je lepo. I koliko znam, jedan deo mera mogu sve javne institucije da podržaju kroz inovativne javne nabavke, odnosno javne nabavke inovacija. Upravo tu se planira neka 4 pilota kako bi se pomogao i taj proces. Nisu sva istraživanja namenjena privatnom biznisu. I to je prvi put da se ta tema javlja na ovaj način. A onda to tržište nailazi na jednu regulisanu proceduru nabavki. I još nešto što je jako važno. Same mere, nismo seli i pisali, radili ceo posao pa seli i pisali. Same mere su proizvod celokupnog procesa. Od onog mapiranja na bazi brojki ekonomskog, naučnog i inovacijog potencijala, preko javno-privatnog dijaloga, preko razgovora, kao što je Jelena rekla malo pre sa kompanijama, sve je to polako išlo ka tome i same kompanije, na kraju, biznis sektor je privatni sektor na kraju sugerisao potrebne mere i te mere se zapravo nalaze sada ovde. I to je neki garant, država će dati podršku, bottom-up su došle mere i to je neki garant da ovaj posao bi trebao da uspe. Jako dobro. Izvoli, samo jedan kratak komentar. Meni je ova strategija, mislim da je ovo sjajna strategija i mislim da je u stvari možda čak i ključno bilo što je Ministarstvo prosvete i nauke preuzelo na sebe da se cela ova priča pokrene. I nekako stvarno bilo je potrebno da učestvuju i druga ministarstva. Onda su krenulo ove okupljanje, naravno i drugih ministarstva i tu u jednom momentu stvarno se jedan konsenzus stvorio. I cela priča ima tu neku evidence base, znači zaista sve do čega smo došli možete kroz dokumenta proći unazad, da kažem, i da vidite, da vidite odakle je sve počelo. Znači zaista nije bilo subjektivnog, jako je objektivna i zaista smo slušali i privredu, i državu, i javni sektor, i akademiju. I mislim da svi koji su učesnici bili mogu da nađu neki segment u strategiji i što je jako bitno, kažu, to smo mi odlučili. Da, ministarstvo, hvala Jelena, ministarstvo jeste, da kažem, vodilo celu priču, ali negde od samog starta je to radilo zajedno ruku pod ruku uz podršku Republičkog sekretarijata za javne politike, još u vreme kad je Jasna bila direktorka. Tako da, zaista bez te podrške tokom čitavog puta, ja mislim da ovog dana ne bismo... Čekoliko vezivno tkivo da bi se sva ministarstva uključila, ministarstva baš ne vole puno da sarađuju i imaju neku borbu oko namiža. Prvi naši sastanci su bili da otvorimo komunikaciju između ministarstava. Nije bilo komunikacije na ove teme. Tako da nije bilo te sinergije od samog starta, mislim da ne bismo baš uspjeli. Ja bi ovako, pre nego što pređemo, vidim da ima pitanje iz publike. Samo bi možda još pitala sve, pa sad ko hoće da se osvrne, na temu ekosistema. Odnosno, postojanja nekakvih klastera, nekakvih mreža u specifičnim oblastima ili uopšte horizontalno u oblasti start-up inovacionog preduzetništva. U kakvom je stanju taj naš ekosistem? Koliko bi to vama bilo važno da je on razvijeniji? Ne možemo da kažemo da je mnogo razvijen. I u stvari, koliko su se začeci toga već počeli stvarati kroz proces izrade strategije, što je donekle ideja same metodologije. Možda Marija ili Vladan imaju više odgovora na to pitanje i sobstvenog iskustva. Pa ja nemam dilemu da je start-up ekosistem i ono što se malo prepomenuo, naučno-tehnološki parkovi, da su to zapravo stubovi koji treba da daju jedan motor u realizaciji ove strategije. Prosto jedna takva sredina je... U kakvom okruženju vi poslujete ili imate neku mrežu sličnih kompanija, jer zajednički negde nastupate, jer razvijate lance vrednosti? U tom smislu mi smo postali članovi Naučno-tehnološkog parka u Beogradu. Nadamo se uskorom useljenju tamo. Opet, na nesreću po nas, a na sreću za Naučno-tehnološki park, svi kapaciteti su popunjeni, što znači da se zaista dobro radi i da ta zajednica rasti, da se razvija. Ja verujem da ćemo i mi imati koristi kada se približimo i kada budemo prisutni tamo i fizički. Tako da mislim da zaista treba staviti akcenat na
tih par tema uz inovacioni fond koji jača kapacitete i to će sigurno doprineti realizaciji strategije. Što se tiče Desinga, Desing je neko ko je uvek gradio taj neki empatijski odnos i sa svojim kupcima i sa svojim partnerima, saradnicima. Imamo jako lepe odnose i sa Fondom za inovacionu delatnost, USAID-om, EBRD-om, RAS-om, takođe i sa svojim partnerima koji bi neki čak i nazvali konkurencijom. Mi konkurenciju nemamo jer se isključivo bavimo sobom, ne drugima, i tu neku, da kažem, konkurenciju pretvaramo u naše partnere. Jer zašto bismo bili protivnici kada na tržištu, jel te, ima dovoljno mesta za sve? I kada bismo zajedno radili, mogli bismo da zauzimamo tržište i Evrope i sveta. Da. Da, pa štićenici. Jeste, apsolutno i ovo. Desing jeste koristio sredstva fonda. Meter&Control, vi ste se prijavili. Niste dobili sredstva. Ako mogu samo kratko. Vi ste se prijavili, ali se ne ljutite što niste dobili. Imamo i mi iskustva sa inovacionim fondom. Naprimjer, mi smo aplicirali, ali nismo dobili. Ali zaista bih htio da kažem da ono što je mene iznenadilo je da evaluacija koju smo mi dobili, a to je bilo po nekih 7-8 kriterijuma, je bila fantastično tačna, precizna. Mi većinu smo... Presrećni ste što niste dobili. Na kraju jesmo, zaista smo iz te evaluacije i onog izveštaja koje smo dobili, ja ne znam ko je to radio i ko su sve bili članovi komisije. Međunarodna evaluaciona komisija. Ali ja sam zaista bio lično iznenađen koliko je to bilo sažeto, tačno i poučno za nas. Dakle, jedan ili dva od onih kriterijuma mi nismo u punoj meri ispunili, izveštaj je bio fantastično tačan i fair. Hvala, imamo pitanje. Da smo na kraju zadovoljni iz tog procesa izveštaja. Imamo intervencije iz publike. Da krenemo od ministra. Šalim se. Mislim da je jako važno da kažemo da pored strategije pametne specijalizacije i veštačke inteligencije koje su usvojeni, mi trenutno radimo na velikoj strategiji kao društvo, znači da su uključeni svi ljudi iz sistema obrazovanja i nauke i negde za maj mesec je predviđeno da izađemo sa platformom. Znači, to je tek ono početni program na kojem ljudi rade podosta, gde će ovo biti segmenti. I mislim da su jako bitni na tim diskusijama, organizujući ih na više mesta u Srbiji, u velikim univerzitetskim centrima, da se upravo priča o modelima i alatima, kako će ko prići, kome je što je, znači, koleginica Begović govorila, znači, kako privreda, znači, prići naučnim institucijama i oni njoj. To isto imamo nameru, mi kao ministarstvo postaknemo i u Fondu za nauku. Znači da jasno sva druga ministarstva imaju priliku da svoja sredstva koje imaju za razvoj plasiraju preko fondova i imaju ciljne pozive. Tako da će to biti jedan od alata. Jako je bitno da u maju, a do maja ćemo mi pripremiti tu platformu, svi učestvuju upravo u ovakvim stvarima. Jer mi smo to pokazali da može da bude uspešno uvođenjem dualnog obrazovanja u preduniverzitetskom delu. I to narasta, šta god ko misli o tome. Međutim, na visokom smo takođe doneli zakon o dualnim studijama. I pre svega ovo što je gospodin govorio iz privrede, to će biti jedna od zaista jako ključnih stvari vezano za obezbeđivanje radne snage. Tako da sve ovo za maj ćemo nastaviti i ovo je po meni jedna dobra podloga za tu priču. Hvala. Hvala. Da li imamo pitanja? Samo izvini da ako mogu da se... Imamo pitanja iz publike, još malo minuta, ali imat ćeš vremena da zaključiš. U ovom redu su dva pitanja. Sad ko će... Izvolite. Samo imamo još malo vremena, pa molim samo za direktna pitanja. Dva minuta. Ja sam Jovo Lojanica i predstavljam Udruženje za kvalitet Srbije. Koliko je kvalitet priznat i uočen u Srbiji, govori i to da na čitavom biznis forumu nemamo jednog govornika u vezi sa tim. Udruženje je organizator kongresa evropskog i svjetskog u junu u Beogradu, tako da ovo smatrajte pozivom. Jedna stvar. Drugo, tema je efektivno obrazovanje za kvalitet.
u formalnom obrazovanju i u dodatnom obrazovanju. Tako da potpuno ovaj forum i svi mi koji sedimo ovde su jako i kompetentni i pozvani da aktivno učestvuju u ovome. I drugo, članica smo inovacionog round table-a koji je pokrenula Finska. Na međunarodnom nivou oko 20 država su članice. Za 2019. godinu u Tel Avivu je proglašena Institut za fonetiku i patologiju govora je na međunarodnom nivou proglašen pobednikom u svojoj kategoriji. Pa je ovo poziv da i kao inovatori izađemo na međunarodni nivo bez uticaja na sve ovo što je na nacionalnom nivou. Hvala vam. Evo, Nataša ima pitanje. Dobar dan, Nataša Dragojlović, Nacionalni konvent. Ja imam pitanje, imam jedan predlog. Pitanje se naravno tiče koordinacije i međusobnog uticaja strategija koje nisu samo ove. Iz konventa jako dobro razumete. Da, zaista razumemo. Dakle, tajming za donošenje ove strategije je odličan. 2020. ona jeste multisektorska i ja zaista pohvaljujem ovaj inkluzivni pristup koji jeste bio primenjen tokom konsultacija za izradu ove strategije. Ali nije samo ona, nego evo čujemo da dolazi strategija obrazovanja. Srbija nema strategiju razvoja i to je problem što i ove ovako sveobuhvatne strategije izgledaju vrlo izolovano, čak i kad su dobro podržane iz budžeta, čak i kad postoji inovacioni fond. Ali mnoge strategije tu treba da se dalje harmonizuju sa ovom. Tako da je moj predlog, pošto zaista ova strategija fali, ne znamo kuda Srbija ide, videli smo kroz druge strategije, kroz pregovaračke pozicije, neke potpuno druge prioritete, različite od ovih. Pa je moj poziv Savezu ekonomista Srbije da je to ove 2020. kada se i onako inicira i menja preko 70 strategija u našoj zemlji, nekako od vas možda ste najbolja adresa kreativnosti, krene inicijativa da se donese jedan krovni dokument iz kog ćemo svi videti i privreda i nauka i mi civilnog društva kuda zapravo sve ove inicijative i mere vode. Hvala na ovom komentaru. Takav jedan plan razvoja je predviđen i Ustavom i Zakonom o planskom sistemu i on bi naravno dao neku dužu perspektivu i okvir za sve ove strategije. Imamo profesorka Šešić, ima pitanje. Meni je vrlo drago da spomenuli ste da je jedan od tih pametnih prioriteta kreativne industrije, što bi značilo da i mi u društveno-humanističkim naukama sada dobijemo priliku i za iskorak od istraživanja znanja koje takođe ima upotrebnu vrednost, ali ipak u javnom sektoru, recimo identitet, sećanje, što su nama do sada bile teme, a ovim mlađim kolegama koji se bave menadžmentom medija i kulture nikad nisu ni računati u bodove oni primenjeni projekti istraživački koji su baš bili vezani za razvoj unapređenja, na primjer, preduzetništva u kulturi, što sad pretpostavljam da u sklopu ove strategije će biti ohrabreni. Ali moje pitanje je sada vezano u stvari za jednu vrstu predloga. A kreativne industrije imaju jedan značajan segment o kome se obično propušta da govori, a to je izdavaštvo. Ministarstvo nauke daje ogromne pare za izdavaštvo od kojih koje idu u neku vrstu, ne znam, ajde da ne trošim reči, ali svi mi, instituti, štampamo knjige koje ostaju na stalažama, umesto da taj novac ide izdavačkoj industriji, ali kvalitetnoj, ne štamparijama, nego baš kvalitetnoj publishing industriji koja bi onda mogla da razvija i e-izdavaštvo i da se pojavljuje na svetskom naučnom tržištu koje do sada koristi naš naučni rad besplatno, a onda ga prodaje i u stvari Ratlić, Palgrave i društvo ostvaruju vrlo velike prihode prodajom našeg naučnog znanja. Pa da li recimo o tome može da se računa da se pravi segment strategije koji bi fond za izdavaštvo usmerio stvarno u kvalitetne akademske izdavače? Hvala na komentaru vezano za kreativne industrije. Hvala i na predlogu. Verovatno bi sama tema mogla da se različitim argumentima sa više strana argumentuje na različite načine. Ovo je, pretpostavljam, jedno viđenje na
vezano za izdavaštvo. Predlažem, pošto mi samo izdavaštvo nije, strategija ne može pokriti bukvalno sve segmente, kreativne industrije se ne baziraju. Vi su okrenute ka gamingu, ka filmskoj industriji, ka pametnoj ambalaži, ali svakako ovo može da bude deo ovog kontinuiranog procesa, vaše uključenje, vaše sugestije i onda da vidimo na koji način da to uključimo. Tako da evo sada poziv vama da se uključite ako hoćete u naš budući rad. Ja bih samo dodala da jedna od mera strategije jeste da se izmene kriterijumi za istraživača da bi se uveo podsticaj za njihove primjene. Da, ali nisam siguran da je ovo baš direktno vezano za to. I samo možda još jedna rečenica, nekako ceo ovaj postupak, odnosno način donošenja strategije, ta metodologija je trajala prilično dugo, bila jako zahtevna, ali je zato ocenjena od strane mnogih međunarodnih partnera, pre svega Evropske komisije, kao jedna od najuspešnijih do sada i sada služi kao model drugim državama, pa i zemljama Evropske unije, za razvoj njihovih budućih, a s druge strane Ujedinjene nacije su takođe prepoznale ovu strategiju kao mogući metodološki okvir za donošenje STI roadmap for SDGs, znači Science Technology Innovation Roadmaps za SDG-eve, Sustainable Development Goals. Tako da Srbija je već pilotirana kao jedna od pet država na nivou sveta i ulazi u jedan novi proces donošenja ove politike za ostvarenje SDG-eva na bazi. Imamo još jedno pitanje iz publike i mislim da će to biti poslednje s obzirom. Jasno, kad smo... Kad smo kod objavljivanja, malo neverovatno zvuči onaj podatak da Srbija je toliko objavljuje, u stvari možda objavljuje, ali koju ste metodu koristili da to izračunate i nije li možda bitnije koliko se citira, a ne koliko se objavljuje? Pa imamo i podatke o citiranosti, ovde su svi objavljeni članci sa Web of Science, pa udeo u ukupnom svetskom rezultatu. Samo su brojane objave. Slažem se, nije dodata neka dimenzija kvaliteta, mogla bi biti, ali je onako kao big picture jedan smatramo dobar pokazatelj da sagledamo relativni značaj. Ono što smo takođe videli je da je to skoncentrisano u nekoliko oblasti. To je isto jako interesantno, ali mislim možemo da... Inženjerstvo, prirodne nauke i prehrambene, neke oblasti agrofood sektora. Ali možemo da diskutujemo o metodologiji detaljno. Hvala vam. Nemamo više vremena. Vreme nam je isteklo, tako da hvala vam. Hvala vam što ste bili i pratit ćemo dalje i nadamo se da će ova strategija biti sprovedena.